Zdravo, draga moja vibraciona bića. Pošto ja po ceo dan imam neke ideje o tome na koju temu bih mogla da snimam video, odlučila sam da konačno snimim nešto. Tema da ovog videa se zove će biti istina će te osloboditi. Ovo je apsolutna istina što se mene tiče. Istina će te osloboditi, ali smatram da ne znaju svi ljudi koja će te to istina osloboditi i šta to zapravo znači. Imala sam prilike u svom životu da upoznam ljude koji su imali mišljenje, makar sam ja to tako shvatila, da treba svakome da kažeš u lice ono što misliš i da treba svakome da kažeš da uvek budeš iskren sa svima, makar to značilo da im kažeš nešto što se njima ne sviđa, jeli? I okej je to, ali isto tako smatram da postoji način na koji to treba da kažeš, ako to treba da kažeš. I isto tako smatram da to može da bude jako naporan način da živiš. Makar što se mene tiče iz mog ugla. Jer neće svi tvoju istinu uzeti i uraditi nešto s njom. I ti za džabe tračiš svoju energiju tako što ideš i govoriš ljudima, ono, ne znam, možeš da popraviš svoj život na ovaj način ili ja mislim to i to. Nikoga nije briga. Prosto rečeno. Nije da nikoga nije briga, ali u mom slučaju makar mislim da ono, dosta ljudi može da bude odsutno dok te sluša i da uopšte da budu u nekom svom svetu i da uopšte ne dobiju nikakvu dobrobit iz toga što si im ti rekao svoju istinu. A sada ona istina koja je zaista bitna i koja će te zaista osloboditi, jedina istina koja će te osloboditi jeste istina o tome kako se osjećaš. Neće te, po mom mišljenju, osloboditi da kažeš nekome svoju istinu, neće te osloboditi da da ponavljaš u svojoj glavi neke istine koje si naučio u toku života, zato što ako sam nešto naučila što se tiče zakona privlačenja, to je da treba da se odučiš gomilu toga što si naučio u toku života. Ali ono što je uvek istina, za mene makar, jeste priznaj sebi kako se osjećaš u vezi nečega. Nemoj da se plašiš da kažeš sebi, e, u vezi toga se osjećam tako i tako. Ponekad smatram da nije toliko ni da se plašimo da sebi kažemo kako se osjećamo, već da nemamo tu naviku da sebi govorimo kako se osjećamo, nemamo vremena, to jest nismo naučili da izdvojimo vreme, nismo naučili koliko je bitno kako se osjećaš i stoga nismo naučili da izdvojimo vreme da kažemo to sebi. I treća stvar je da mislim da se ljudi plaše da ako kažu sebi kako se zapravo osjećaju, da neće znati šta s time da rade. Da će to biti previše za njih. Što ja zapravo to ne umem ni da objasnim. Mislim da sam to videla dosta puta u svom životu, gde ja vidim nešto kod nekog i nešto što smatram da samo kad bi ta osoba to prepoznala, kad bi postala svesna toga, da bi to mogla da, ono, da lako prebrodi, da zameni za nešto bolje, da eliminiše, da poboljša svoj život na taj način, ali ta osoba na bilo kakav nagoveštaj toga, koji bi možda došao od mene, okej, možda bih ja nekome nagovestila nešto, moram ja da se umešam, šalim se, mislim, trudim se da to ne radim previše, čisto zbog onoga o čemu sam pričala u početku videa, da je to traćenje ono, i mog vremena i vremena te osobe, da treba da proceniš kada je neko spreman da te čuje. Pardon, neki auto, nebitno. Ali
Da, to sam videla da ljudi prosto kao da ne znaju šta će s tim i smatram da je to okej. Da okej, da ako ne znaš šta ćeš sa nekom informacijom, da ti je lakše da ne gledaš u nju. Ali ovim videom želim da kažem svima da možeš više nego što misliš da možeš i ono, izdvoj vreme, reci to sebi, te neprijatne emocije koje ćeš osetiti te neće ubiti. Prihvati to da nisi do sada ono, da nisi do sada razmišljao o tome, da je život mogao da ti bude mnogo bolji da si to uvideo ranije. Prihvati to prosto. Okej, okay, što god, nisam do sada, ali sada jesam. I sada će moj život da se poboljša zahvaljujući tome što sam postala svesna ovoga. Odlična stvar koju je rekla Lee Orr Aleksandra, mislim se tako zove, na YouTube-u, ona isto ono kao, ne znam, zakon privlačenja i tako to, jeste da velika poenta koju ona hoće da naglasi jeste da kada postaneš svesta nečega, da samim tim što postaneš svesta nečega, ti si na putu da to ispraviš i popraviš. I to je prosto način na koji ja gledam stvari. Što ne znači da treba da provodiš vreme brinući o tome, da provodiš vreme razmišljajući kako o ne, kao šta sad radim i tako to. Ne, nego prosto postaneš svestan toga, sad živela sam do sada sa time, mogu da živim i dalje sa time, ali makar sam sada svesna toga i makar sada mogu da počnem makar da nešto, ono, da sakupljam neke informacije koje će mi služiti o tome, da potražim nešto. Tako da, to je, ukratko, istina koju smatram da može da oslobodi mnogo ljudi, uključujući i mene, da priznaš sebi kako se osjećaš u vezi. Priznaj sebi, nemoj da razmišljaš o tome kako se drugi osjećaju u vezi nečega. Priznaj sebi, ja trenutno ne sviđa mi se trenutno ta osoba. Ta osoba me trenutno nervira. Makar to bila tvoja porodica, makar to bilo ono. Ali kada priznaš to sebi, onda možeš makar da sagledaš, ok, zašto me ta osoba nervira? Kao, da li je to do te osobe? Verovatno, kogoda mi mislimo da je to do te osobe, verovatno nije, verovatno je više do nas i do toga da mi imamo izbor da odaberemo način kako ćemo da gledamo na to, iz koje perspektive ćemo da gledamo na to. Možemo da uradimo razne procese, da li je to pisanje pozitivnih aspekata o toj osobi, da li je to razmišljanje, ok, ovo je deo nekog šablona u mom životu, gde sam pre nailazila na ovakve osobe, odakle ovo dolazi, zašto sam ja odlučila, to je jako bitno, zašto sam ja odlučila da se nerviram u vezi nečega, umesto da sam odlučila da nađem misao od koje se osjećam bolje. Jer sve u životu je stvar izbora. Čak i kad nas neko nervira, čak i kada neko radi nešto, ne znam ja kako, opet je stvar našeg izbora na koji način ćemo to da gledamo. I to je prosto još jedna istina koja je mene oslobodila. Da preuzmem 100% odgovornost za svoje osjećanja, za svoju tačku privlačenja, jer ja privlačim sve što mi se dešava u životu, sve kako se ljudi ponašaju prema meni, kako se ja ponašam prema njima. Sve to privlačim mislima koje konstantno nastavljam da mislim, uverenjima koje gradim i eto, to je to otprilike za ovaj video. Hvala svima što ste gledali. Nadam se da ne znam ja. Hvala svima još jednom i vidimo se neki sledeći put. Ćao!